Vidite, ima jedna priča ovde kod nas da smo mi i Rusima dali niz džabe. To nije istinita priča, istina je sledeća. Htelo se posle 5. oktobra Šelu da se da niz džabe. Onda su se Tadić i Koštunica zamislili, pa su Deloittu dali da proceni vrednost naftne industrije Srbije, pa da vidimo koliko to dajemo ako dajemo džabe. Deloittu je procenio da NIS vredi 2 milijarde dolara. Da. Rusi su rekli mi hoćemo da otkupimo, ali nećemo da damo za svojih 50% milijardu zbog toga što treba da renoviramo i jednu rafineriju u Pančevu i rafineriju u Novom Sadu i sve ono što je raubovano u vreme sankcija na naftnim i gasnim poljima, daćemo koliko dajemo, a za ostale pare ćemo do 50% vrednosti da to sve uložimo i da uradimo. Prema tome, Rusi su uložili mnogo više od tih 400-500 miliona koje su dali u startu, time što su renovirali... I dugove koji su rešili, je li tako? Da. Prema tome, 600 miliona, ja mislim da je nešto na što oni ne bi pristali, jer ipak su daleko više uložili u naftnu industriju Srbije. Zato sam postavila i to pitanje, jer ne kažem ja da je 600 miliona malo, ali u odnosu na ove sve sad informacije koje ste vi dali, mi se čini da je to nešto što oni ne bi prihvatili. I ja isto mislim da ne bi prihvatio. Ja lično sam ne bih prihvatio, toliko uložio, toliko dao i sad treba to za neku beznačajnu sumu. Po meni beznačajnu, jer 600 miliona meni su male pare i milijarde mi je mala koliko sam mnogo uložio u sve to i šta očekujem od svega toga. Prema tome,